se ne trebaš, juče da ma hoćemo zajedno. Sinoć si mi hitno trebao, sada mi je dobar bilo ko. Sinoć si mi hitno trebao, sada mi je dobar bilo ko. Kući, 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 kući sam kod nje. Ne trebaš mi sada, trebao si mi malo pre. Juče mi rekla da, ali danas ne. Drugi put ponovo drugo. Ja sam sasvim slučajno čuo za Janjarsko selo. Selo se organizuje već nekih 8 godina i red je bio da posetimo ovo selo. Sa mnom jesu organizatori ove manifestacije i zamolit ću ih da se za početak predstave. Hadžić Sakip, zvani Žuti. Mujo Herić. Mehmed Alija Gutić. Ja sam Senad Elić. Drago mi je da sam s ovim momcima u društvu. Ono što mene interesuje jeste Janjarsko selo, rekli smo da se organizuje već 8 godina i zašto se organizuje to selo i šta je taj povod tog sela? Ovo je naše tradicionalno humanitarno Janjarsko selo. 29. godinu kako organizujemo, znači ovo je 17. po redu u Kazablanci, Perfekta strasa 81. I selo će se održati ove godine 10. marta. Gost večer je niko drugi nego Jana. Jana 2, Jana 2. Jeste. Orkestar Albatrosi, Željko i Josip Pivači, Mirza Mlasalević kao šef orkestra i to je to. Rekli smo da je ovo jedna humanitarna akcija, što znači da sve pare koje se prikupe na ovom selu idu dole u Janju. Šta ste vi do sad pomogli u Janju? Ne samo u Janju, nego i šire područje, čitav Sembjer i Drinsko područje. Po potrebi imamo slučajeve, recimo neko je bolestan, siromašan i tako dalje. Pa smo pomagali čak i institucijama, recimo školi. Znači sve prema potrebi, kakva je situacija, tako i mi reagujemo. Znači dva puta godišnje odazovemo se tom našem kraju i ovako ljudi su nam puno zahvalni za ovu našu organizaciju i ovako puno riječi hvale za naše druženje ovde u Beču i tako dalje. U svakom slučaju jedna interesantna humanitarna akcija. Ja ću doći u svakom slučaju da se proveselim ovde, da zapevamo kraj Jana 1, 2, Jana 2. A vi ako ne znate kako ćete obradovati vaše dame povodom 8. marta, možete se slobodno priključiti našem Janjarskom selu. Sve ostale informacije dobit ćete na našoj lajsnici. A vi pogledajte kako je jedno Janjarsko selo izgledalo prošlog puta. Jedan veliki pozdrav od ova 4 predivna momka i vidimo se 10. marta. Ajmo, badino, ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto sve što mi je oteto. Please.